prepoznajem ovaj prostor. To je nekad bilo i sa jedne i sa druge strane. Dolazila je stoka, krave, telad, konji, svinji, ovce. Nemam reči. I tako svakoga dana sa svih strana odlazila je na pašu negde prema Melemiru, prema Melencima. Ovim rečima nedavno je profesor ili učitelj Dejan Bošnjak, kako više voli da ga zovu, opisao svoje viđenje prostora na kom je nekada stajala Taraška vetrenjača. U svom tekstu Vetrenjače moga oca, on između ostalog navodi da je njegov otac Ljubomir u Taraš doselio 1940. Da bi kupio vetrenjaču, u dogovoru sa ocem i bratom prodaju obe kuće, zemlju i radila. Vetrenjača je sagrađena 1877. Imala je prečnik od 9 metara. Na gredi zvanoj Medved upisano je žutom masnom bojom graditelj majstor Miša Trifunjagić iz Kumana. Imala je dva para mlinskih kamenova, a kasnije dodat još jedan par. I danas, 8 decenija kasnije, vidim sebe kao sedmogodišnjaka kako sa dedom u rano zimsko jutro viram vetrenjaču, navodi učitelj. Ja sam pomagao kod vetrenjače, pogotovo kad ima više posla. Stric je bio berberin, on je radio u selu, tamo kod jednog berberina. A deda se bavio ribolovom. Tako da sam i ja pomagao i znao sam sve poslove. Bio sam i posle kad sam odrastao, znao sam sve poslove oko vetrenjače i da je pustim u rad i da je krila usmerim ka vetru, da je naviram, kako to mi kažemo, da pogledam pticu ako je vetar iskrenuo i da je prema tome ptici vetrokazu na vrhu okrenim, promenim pravac krilima. A pomagao sam kad je kamen trebalo otkovati. Kad se kamen istroši, znali su oni kad je to trebalo, pa ga onim ćuskijama podignu. Tek malo, pa malo više, ja tada neku kozu, oni su zvali taj uređaj od drveta. Koza, da poturim tu kozu, kako oni ćuskijama podižu kamen. Sve više i više, to sam ja tu kozu pomerao unutra, dok se kamen ispravi. E onda ga oni na ćuskijama okrenu i tada ga oštre. Imali su specijalne čekiće za oštrenje kamena. I to su bili neki pravci koji su poštovani kod otkivanja kamena. Lepo je bilo na vetrenjači živeti. Moja majka je imala veliki broj živine, kokošaka, koje su znale čak i same da se negde u nekom šipražju nasade, samo vidimo i izvede desetak pilića. Pored kokošaka imali smo gusaka i pataka. Bara je tu ispred kuće bila na stotinak metara. To je sada jedan Tarošan napravio ribnjak. Uzoran ribnjak u Tarošu.
vetrenjače, njenog okruženja i svojih igrarija u najranijem detinjstvu, sećaju se još neki najstariji meštani Taraša. Znači, Dejanov mlađi brat se zna... Najmlađi. Da. On je bio treći po redu, a imali su i sestru. Sestra je udata u Melete. On je, kao dijete, do trećeg razreda smo išli zajedno u školu. I bio je zimski period, a ti si znao i bracu Momirovog i pokojnog Stanomira Živku. Da, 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 da. Oni su uhvatili lane, to je već bilo odrasto lane, u žice, preko zime. I kad je došlo, znaš da smo se kupali dole u Ragozeru kod Bukcove kuće u tu jamu. E onda su ga njih dvojica gnjurali. I on dobio upalu srednjeg uveta, živa. I on je umro u Kneževačku bolnicu. Onda je u Novi Kneževac bila bolnica veća nego ova naša. A ja sam sa njim kao dijete odlazio na vetranjaču. Gore, u kolo ono što okreće krila. Vodio me sve da vidim, deca kao deca. Ja kad smo učili gore, ja sam se poplašio kako se smisli ići dole, oni drveni zaglavci, mislim zupci, što okreću krila. To je bilo jako strašno za nas. Kao dijete smo odlazio tuda kroz groblje u zimskom periodu se nosilo ljudi u vreće kukuruza, pola džaka, neko više, mlelo se i beli kukuruz za hleb da se mesi sa žitnim brašnom, a mleo se i ovaj normalni kukuruz zuban što je nekad bio. Tako da to drugo, ovaj, kao deca iza groblja, on mi je drag znao koliko i mi ili nekad bilo groblje. Tu su mi, Tarošani deca, čuvali guske i guščiće. I jedna pokojna je Radmila, deda Đure Marinkovog. Ona je se uvatila za krila, nije znala da će otac živin i dejin da pusti krila da krenu. I sreće, pošto to ne ide brzo, ide polako, ona je oča možda u visinu do prvog prozora. I tu se upustila i polomila ruke. Tako da to za nas bilo jako strašno. Mi smo bili dosta mlađi od njih, ali eto, što kaže, tako su ostale neke uspomene. Jer i moji roditelji su tu kupili kuću 48. godine kad su počeli u prvi razred u školu. Pa baš smo bili komšije do te Radmile. A tu je bilo ledina, onda deca dođu, čuvu guščiće, igramo fudbal, igramo priskakalica i svašta je. Tako da je ostala to neka lijepa uspomena. Za mene, a što kaže i za ove ostale ljude, starije koji su bili tu iz komšiluka, to se mlelo, kakva mlina, kakvi bakrači. I tako, s jeseni 40. on kupi tu vetrenjaču, koja je koštala veoma mnogo, dakle dve kuće. Zemlja radila i sve je to prodato da bi se vetrenjača kupila. Još je morao pređašnjem vlasniku da godišnje daje komenciju 2 metra žita i 2 metra kukuruza. Doživotno onome prodavcu. Od vetrenjače se moglo dobro živeti, jer vetrenjača Taraška nije imala konkurenciju, celo selo je bilo na nju upućeno.
Staroš je bio bez ikakvog puta i teško se do njega dolazilo. S jeseni, s proleća i zimi pogotovo. Tako da smo proveli tamo to ratno vreme. On je pored vetrenjače napravio i uljaru za cedjenje sirovog prženog suncokretovog ulja, koju su mu Švabe 42. su zapečatili početkom 42. poraju da prestane da radi sa tom uljarom. Vetrenjača je neprekidno radila, pogotovo s jeseni kad košava duva. To je stalan vetar. On je nekad tako jak da se uključe i dva para kamenova, te jedan melje pšenicu, drugi kukuruz ili ječam. Pre ovas ječam se posebno mleo zato što njegova prašina je vrlo nepogodna, nepovoljna za disajne organe. Nije bilo smetnje od okupatorskih vlasti, sem one da mu je zabranjeno bilo mleti pšenicu na brašno. Znači, mogao je da krupi pšenicu, ali kao brašno je nije smeo mleti. Međutim, Tarašani su bili dobro organizovani, a i mi u porodici. Te smo gledali ove Nemce kad dolaze, pa smo mu signalizirali. Tad je on podizao kamen i polazila je prekrupa, a ono što je bilo u sanduku trpao bi u džak. Ako je neko od njih bio baš znatiželjan, on stavi ispod šipovke ruku i vide da ide prekrup, a neko je bio toliko nepoverljiv te stavio ruku i u džak, a i tamo je već bilo prekrupe. Tako da nije imao smetnje sa okupatorskim vlastima. Jedino mu je to bilo zabranjeno da drže olajnicu. Međutim, kako su oni to zapečatili tako što su pečatni vosak tamo nakapali na jednom stubu, a onda se jedan od njih popeo na stolicu i svojom petom čizmom sa šuniglama udario taj pečatni vosak. Moj otac je imao rezervni kalup, a onaj bi vosak skinuo, pa bi drugi nakapao isto tako, svojom cokulom. To nakapao i... Ja njih pamtim i Dajana i Velimir Lereta. Da. Oni su išli u učiteljsku školu. Lele je bio, Dajan je bio pri kraju, čuo sam ja imao jedno, ja ne znam, 90 godina. I znam, tu dole su došli, mi igrali futbol deca i kažu, evo ovi... Bušnjokovi. Vetrenjarovi. Ali nije to pogrdno, nego pošto je vetrenjača. Nije tako. Da. I koji su rekli, vetrenjavu, šta miš ti? A ja sam odlazio, kažem, na vetrenjača s dedom, evo sad ti spečati. Kad je bila obaveza, onda su malo pa mlinovi, kad se odnesu da melju žito, kaže melju na narodno, sećaš to? A na narodno znači melju sve zajedno. Nema belo brašno, lebno brašno, mekinje, nego sve zajedno i noć kući. Jer tad je trebalo što više hrane. I onda sam dođu kod dede tinjeg, kaže, bio je u čuru na mlinu i na narodno melju. Onda kaže, a u očin, kaže, idem ja. Na vetrenjaču, pa što da... I onda znam koliko puta smo baš mleli žito. A mleli su i kukuruz, što on kaže. I to je dve, jedna je bilo onaj prekrupa za piriće, to su bili sanduci,
Pa ja ne znam da tako znaš, ova dva stala veliki. I u jednom je bilo to, ta prekrupa, u drugom ovo za kulju, maljugu ili kačamak što zovu. Imali su mericu, to su zvali polubeka. Kao malo onako burence, ima samo dole dno, a gore ima Dršku. Dršku. To se zvalo polubeka, u to se merilo. Nije bilo ovo makantava. Nismo imali voćaka, samo sa jedne strane, tamo, nazad u bašti. Samo jedan ovako red, da ne bi voćke ometale, da vetar nesmetano duva u krilo, kako bi se ravnomerno okretalo. I sad kad si ispričao za onu tvoju devojicu što se baca za krilo, i mene to jako privlačilo. Ja znam, a ta krila su maltene do zemlje. Pa ja. Znaš, znam, da, gde ćeš kažete to, lupi i ubije. Svu decu to interesuje, zato što je pola krila rašireno kao jedro, a pola je slobodno, onda deca trču. Tu da se uhvati. Znam, deda mi je... A Radmila je stvarno bilo malo slobodnija. Pričao da je njegov otac je već znao kad se gradila ta vetrnjača i pričao je, kaže, to je toliko cigalja donešeno, mogu se ceo sokak napraviti od ti cigalja. To znam da je pričao. I šta još? Da, kaže, sva ta drvenarija je donošena iz... sa Karpata, ne znam, odakle. Da. To sećam da ti priča. Da bi slikom dočarali još jedno sećanje učitelja Bošnjaka, posegnuli smo za snimcima iz Holandije. Tamo su vetrenjače, najblaže rečeno, u stanju kao da su juče sagrađene. A evo šta učitelj kaže. Kad vetar počne da duva, naviramo vetrenjaču prema vetru. Na njena krila raširimo ponjave i vetrenjača počne prvo polako da se okreće, a kad dobije zamah, do ušiju nam dopiru zvuci kakvi se nigde ne mogu čuti. U početku okretanja nešto zatvrči, zašušti, zabobonji, zatrese se okretanjem mlinskog kamena, pa ti se nekoliko trenutaka čini da će se taj ogromni drveni mehanizam srušiti, a ta velika građevina pasti. A samo nekoliko trenutaka kasnije, kada krila uhvate ritam vetra, sve se smiri. I duša vetrenjara se smiri, pa uđe polako u vetrenjaču, podesi količinu zrna koja iz karlice ulaze pod kamen, podesi gustinu brašna pa se odmori uz jednu cigaretu. Dok puši, osluškuje kako mehanizam radi. Zaključi da li treba podmazati vrat, palčeve ili šestarice. Za vrat ima posebnu mast, za palčeve i šestarice domaći sapun. Dok brašno curi, on pod rukom uvek opipava njegov kvalitet. Nekad zaključi da kamenje treba naoštriti. Podmazivanje vrata nije složeno, sem što na trećem spratu treba upotrebiti lotru, koju možda treba premestiti tamo gde je vrat. Ova podmazivanja naravno obavljaju se dok vetrenjača nije u pokretu. Oštrenje kamena je malo složenija operacija. Tu su potrebna dvojica odraslih, a treći može biti i desetogodišnjak. Cilj je da se kamen podigne i okrene, pa i da se pomeri kako bi i donji kamen bio dostupan za oštrenje. Oštrenje traje više dana, pa se kamen vrati na svoje mesto uz one koji su ga okretali. Vetrenjaču je moj otac porušio. Da li je 57. 58. I prodao cigle, drvenu građu. Jedino je jedan kamen koga smo zvali francuski, izuzetne lepote, preneo na vetrenjaču u Melincima. Stajao je na ulazu u vetrenjaču. Bilo je lepo videti ga. Imam ga samo na fotografiji. Kaj struje je stigla 56. godine? Da. U Tarošu. I onda su u zadruzi napravili taj čekićar, što kaže, znaš, na elektropogon. Bio je i pre na motovalnoj strani Četero, ali to je bio neki onaj aran sa onim velikim točkovima. I to se ja sećam. I onda kad su struja, onda je ovo daleko efikasnije bilo nego, i onda se ljudi više nosili tu i sve manje na vetrenjače i onda su je pokvarali.
I to je šteta, ne samo tu vetrenja starošku. U Vojvodini je bilo skoro 300 vetrenja, nešto manje od 300, yes. Ne znam, 283. Yes. 282. I ja ne znam da je ostalo desetak danas. 11. Eto, hvala. A nijedan pa, nije u funkciji. Pa to je sve pokrijeno krijeva. I umjesto da su ostavili, mislim, to je ono, to bi danas bila turistička atrakcija, te vetrenjače. Za vreme zime u Bari bio je led. Tako da su dolazila deca tu na to ciljenje, deca iz ovog dela sela. Na to ciljenje i na Čurkuljanji. Da, da. Čorgulje su klizaljke ručne izrade.